Veverica Kikili. Kikili je nazebla i mama Vevka je kazala: nije ništa strašno, ali bolje da ostaneš dan dva u krevetu, brže ćeš da ozdraviš. Zatim je Vevka otišla da nabavi ručak za svoju dečicu, a Kikili je ubrzo zaspala. Kad se probudila, učinilo joj se da je nazeb prošao. Napolju je sijalo sunce, a njeni drugovi su se veselo igrali. Idem ja, odlučila je Kikili. Mama je rekla da ležim, ali ja stvarno ne mogu. Napolju se Kikili dugo igrala, a onda je čvorak primetio da njoj nije dobro. Drhtala je, zubi su joj cvokotali. Kikili, uzviknuli su svi, ti si u groznici. Kad se mama Vevka vratila, zatekla je svoje neposlušno dete umotano u ćebad i grozničav. Nije htela da je grdi, jer je videla da se Kikili sama uverila u to da ne treba izlaziti napolje dok prehlada sasvim ne prođe.